Za razliku od prva dva susreta protiv ipak na papiru slabijih rivala, kakve su mogućnosti fudbalera budućnost Krušika ove sezone bit će jasnije već u trećoj rundi kada gostuju u Čačku. Iako se spekulisalo da bi zbog finansijskih problema popularne Zebre pored opstanka u prvoj ligi Srbije mogle dva ranga niže za zelenim stolom, odlučeno je da igraju Srpsku ligu Zapad. Nakon dva kola imaju maksimalan učinak, pa će protiv Valjevaca sigurno biti motivisani da nastave niz. Sa druge strane, svoje želje imaju i poleni Slaviša Kovačevića, kojima će susret biti prvi ozbiljniji test ove sezone. Idemo borcu u Čačak, to je klub sa velikom tradicijom, kao što i sami znate. Možda neko ne bi nam mogao i da poveruje, pre samo do 2-3 godine gledali smo borca u Superligi pa u drugoj ligi, pa je bilo da će ostane, neće da ostane i tako dalje. Ali nekako se na to njih nije uticalo, oni su se ponovo itekako organizovali, napravili su dobar tim, tu ima i više dobrih superligaških igrača i očigledno da tu neće nama da bude lako. Međutim, moram da kažem da su oni dve utakmice lagano nekako prošli, nisu oni još osjetili, čini mi se, u Zapadnu Srpsku ligu i ovo je pravi trenutak. Mi smo navikli na teško, bilo je teško i prva utakmica i ova druga, oni samo lako, pa nadam se da ovog puta njima upravo neće da bude lako. Mi respektujemo borca, nema dileme, ko što ga i respektuje cela fudbalska Srbija, ali mislim da imamo i mi neke svoje adute, razmišljali smo o njima, analizirali i očekujem da bi mogli da napravimo poljan rezultat, a to bi bilo sve osim poraza. Konkretno, prva dva kola, za razliku od prvog kola kada se remizirali, drugo kolo znatno bolje igra i pobjeda i sigurno je jako važno sačuvati neki kontinuitet igara. Pa mislim da dobro razmišljaju se. Međutim, moram da kažem da je ovo sasvim nova kompozicija tima. To su neki novi igrači, vi znate kako oni igraju u drugim klubovima, ali ne znate uopšte kako se ponašaju, da li se lako posle priprema oporavljaju, da li trpe pritisak, ne trpe pritisak i sad treba napraviti jedan harmoničan tim, a ne može to bar da se sagleda posle prvih kola. S obzirom kako smo radili, mislim da je ovo rada koja imam pravo da kažem i moje skromno mišljenje da ovo prevazilazi zaista ovaj rang i tu negde očekujem da mi možemo da pariramo borcu. E sad to nosi i dosta veliko opterećenje za igrača, treba i vremena neki da se osveže pre ili kasnije i ja mislim da ćemo mi ući u dobar ritam, treba biti samo malo strpljenja, a s druge strane mislim da su nekako prerano došle ove dve utakmice, danas borac u Čačku koji je sigurno prvi pik ove lige kada je u pitanju prvo mesto, posle toga nam dolazi Požega, ali ja očekujem da ćemo mi iz te dve utakmice izaći pozitivno. Kao neko ko je zadužen za čuvare mreže, kako ste zadovoljni sa partijama Mladog Milinkovića u prva dva kola? Iskren da budem, ja sa njim radim od njegovih malih nogu, tu negde od 11 godina. On je dosta toga prošao, zaista se radi o kvalitetnom golmanu. On je prošle godine sa 17 godina bio na pripremama prvog tima Voždovca. Evo, ove zime je to bio u Kruševcu. Međutim, za mladog golmana je ipak najbolje da brani stepenik po stepenik. Jer znate kako, u prvoj ligi, odnosno super ligi, se ipak prave treneri za one golmene koji su već iskusni, mnogo toga prošli. Sasvim je tu neka druga metodologija rada, koja u principu sam sigurno ne odgovara mladom golmanu. I ja kad bih ovde, sada prema Pejoviću, pravio treninge, ja sigurno ne bih mogao ili dobijem ovog mladog Todorića ili Milinkovića, nego bi to bilo sasvim nekako drugačije. Znači, ja Pejoviću lako mogu da čuvam formu, da mu sačuvam svežinu i formu, on ima dovoljno iskustva, ali ako tako to napravim treninge, onda sigurno i momci, ova dvojica koji su mlađi i svi ovi ostali, ne bi napredovali, ne bi došli na onaj nivo koji ja od njih očekujem. Prva misla pobjeda, naravno. E sad vidjet ćemo, Čačak je svakako lider, svakako super ekipa, tako da vidjet ćemo. Nadam se pobjedi, naravno. Kako su neki utisci sa ova dva prethodna meča tvoji? Pa prezadovoljan sam, iskreno, dva gola, dve utakmice, nadam se da će se nastaviti. Srpska Liga Zapad, odnosno zona, sigurno veliko iskušenje u tvojoj karijeri, neko do sadašnje. Naravno, velika razlika između ta dva ranga, tako da trudim se da se adaptiram, da stignem ostale. Meč na stadionu kraj Morave igra se u srijedu u 19 časova.